Znate ko je pre Vulina dobio sankcije američkog ministra financija? Pošto se to u javnosti zaboravilo. Zvonko Veselinović i Milan Radojičić. Isto branitelji Kosova. Optuženi. Pazite, optuženi, osumnjičeni, potom i optuženi, pa onda skinuti na volšeban način pred nekim nelegalnim duše pravosudnim institucijama Prištine zbog učešća u ubistvu Olivera Ivanovića. A onda, na sednici Narodne skupštine, dođe Bratislav Gašić, ministar policije, i kaže, mi imamo informacije da se ubica Olivera Ivanovića krije u Nemačkoj pod zaštitom nemačkih bezbednosnih službi. I posle par dana, pošto je to ozbiljna optužba, to se demantuje. Nemačke obaveštajne službe dođu kod Vučića i kažu, čekajte malo, da imamo mi to na osnovu čega vi to tvrdite. Da imamo koje su to informacije koje imate. Pa ne on jedno, ali nam bilo zgodno da to kažemo u Skupštini. Pa znate, sad će morati da nam se izvinite. A da li ćete ovog čoveka ostaviti da bude ministar policije, to je sad već vaša stvar. I sad, zamislite, treba da se sprovede neka policijska akcija, recimo sad, zamislite da imamo neku zloupotrebu prilikom uvoza polovnih automobila iz Nemačke i da neko ovde to sad organizuje neku kriminalnu grupu koja nekako nešto radi sa tim polovnim automobilima, tako da ugrožava i ekonomski poredak i Srbije i Nemačke, i nemačke bezbednosne službe dođu ovde i dođu kod našeg ministra policije i kažu, dobar dan, jeste vi onaj što nas je optužio da mi krijemo ubice Olivera Ivanovića? Jeste. Jao, znate, mi sad moramo ovo se bavimo uvozom polovnih automobila, evo, mi ćemo sad da zažmurimo i kažemo, mi ćemo sad da odradimo tu akciju sa vama. Pa neće. Oni će da pozovu Vučića i da kažu, gospodine Vučiću, vaš šef Bezbednosne informativne agencije pod sankcijama Sjedinjenih Američkih Država, kao vođa kriminalne grupe ili član kriminalne grupe koja švercuje narkotike, zloupotrebljava javnu funkciju i švercuje oružje, vaš ministar policije nas je optužio da mi učestvujemo u skrivanju ubica Olivera Ivanovića. Izvinite, mi moramo da radimo ovu istragu, pošto vi nemate kapacitet kao društvo i kao država da je sprovedete, mi ćemo je raditi tako što ćemo morati da uključimo evropske službe, a vi ćete biti izopšteni iz te istrage, pa ćemo vas informisati o šokantnim detaljima do kojih smo došli, kojima se ni malo neće svideti, bez da imate ikakvu informaciju o toku i rezultatima ove istrage. I šta vi onda radite kao čovek koji najmoćniji u državi vodi državu? Stavite prst na čelo i šta mislite kada Aleksandru Vučiću budu rekli ili tvoja fotelja ili fotelja Vulina? Da će onda kaže, ne dam Vulina. I kada mu rekli ili tvoja fotelja Aleksandre Vučiću ili fotelja Bratislava Gašića, da će onda kaže, ne dam Bratislava Gašića. Pa otvoreno se ovih dana priča da će šef Bezbednostne informativne agencije postati Marko Đurić i da će ga povući s mesta ambasadora Sjedinjenih Američkih Država, a da će na njegovo mesto otići jedan do juče, po znakom navoda, poznati opozicionar. Hajde da vidimo odla će to da se desi.